E sad, jedan prilog o imenima Vukosava, možemo sad malo o imenima, šta Tako misliš? Tako je, Gvozdene, o imenima, ja i ti se lepo ovde, ti meni Vojvoda, ja tebi Serdare, ali naši gledalci će videti zašto se tako prozivamo ovde u programu. Izvoli Vukosava. Davanje imena novorođenčetu u našoj kulturi od uvek je imalo veliki značaj, jer ime prema verovanju kao lični znak čoveka određuje njegovo mesto, univerzumu i društvo, određujući mu dalju sudbinu i život. Tako je, imenom je dete sticalo status čoveka, a pravila davanja imena zavisila su od tradicije, trenutnih trendova ili posebnih okolnosti u kojima se našla porodica. Značajno je jako naglasiti da su postojala da je samo sklop reči kako se neko dete zove, da je u stvari ono imalo, trebalo da ima i zaštitnu ulogu. Pa tako u porodicama u kojima se ne drže deca, svi smo učili o Vuku Karadžiću kako je on dobio ime, zato što se u njihovoj porodici deca su umirala, tako da je moralo, smatralo se da on mora imati neko ime jako snažno koje će ga čuvati, pa tako mu je kum na krštenju dao ime Vuk, zapravo te gorske životinje, snažne, jake, da odagna sve negativne zle sile koje bi mogle da mu nanesu opasnost i zapravo da ga dovedu na kraju do smrti. Tako da u našem narodu je karakteristično da su se davala imena Vuk, Gvozden, Gvozden da bi bio jak, snažan. Sva ta imena su imala jako veliku simboliku. U našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi običaj je, zapravo pravilo je, da dete kada se rodi treba da se okupa tom vodicom koju sveštenik osvešta, i to je upravo, ta vodica ima lustrativnu čistilačku ulogu, znači da dete posle porođaja bude očišćeno od svih onih demona i negativnih sila koje kao malom, slabašnom mogu da mu naškode. I upravo zbog toga se odlazi u crkvu da sveštenik osvešta vodicu i tada on čita iz knjige i koje mu ime padne na toj vodici, kaže se da se tako dete zove. Ima zaista različitih imena, zanimljivih, neobičnih, jedno je moje, Gvozden, mislim. Da li bi ja bio Gvozden da se ne zovem Gvozden? Pa, ime je očigledno dato namenski, da budeš čvrst, ja kao gvožđ. Ali ti liči na tako nešto? Pa, ponekad i ličiš. Ali da ti kažem, mislim... Kako to ponekad i ličiš? Pa ponekad si čvrst kao gvožđe, a nekad si kao pamuk. Zavisi kako si raspoložen. Ali u svakom slučaju i moje i tvoje ime... A šta znači Vukosava? Pa to ime sam ja nasledila, kao što je rečeno, vrlo često se i to dešava, ali je dato zato što moji roditelji nisu imali 20 godina dece i to je trebalo da me zaštiti od svih zlih sila, nečastivih i tako dalje, i da me održi na ovom svetu. A ima jedna zanimljiva porodica u Dragačevu i planiram da ovih dana ih nazovem i uradim prilog. Oni su svojoj deci dali ime Temeljko i Svetislav. A znaš zašto? Ne. Prvom sinu su dali ime Temeljko kad su pravili temelj za kuću. Bila je to velika stvar, verovatno za njih. A drugo, kad je stigla struja, Svetislav. Da, Svetislav, da. Ali ovo nije samo specifično za Srbe, inače davanje imena je jako važno u svim kulturama i tradicijama, i ja ću se malo ozbiljnije time baviti u ponedeljak. Naravno.